Gazda Grujo, da vas upoznam, ovo je moj učitelj Crni Džić. Ovo je moj gazda Gruja. Gazda, ovo je vaš rođa, ima vesti za vas. Izvoli Crni, drago mi je, sedi. Kojim dobrom rođače? Ja sam došao u majku Srbiju da prosvećujem. Dobro. Kak je to vezi ima sa mnom? A kako da prosvećujem one što me tuku? Ko te dira prosvetitelju? Vidite, gazda, reč je o tome da je vašem tetku na jednom času lepog pisanija pao mrak na oči, jer nikako nije mogao da napiše malo slovo Ž pisano. Pa mu je naš uča ovdje dao 2, a gazda Đoka se toliko naljutio da mu je prebio nogu. Tetku 2! Molim te, izvini rođa. Kaži kako mogu da pomognem, brate rođeni. Došao sam ovdje da kažem da je taj primitivac saznao za vaše planove, cijenjeni rođače. I da ovog momenta sprema sva svoja krda koja ima, a ima ih mnogo. Da ih tjera preko, kod Švaba i Ungra. Kako more? Odmah teraj prasiće na reku! Valjda će Osmanlije prestati da se kolju dok dođe tetak. Osmanlije kolju? Joj, majko, jebe mene Rajko. Ja na vodu, a Rajko za nogu.